Srđan je dotakao to, ali zar nije moglo se napraviti normalna komunikacija? Šta će biti ovde, da li će se preuređivati, da li će se nešto menjati, ali zar nije moglo da se napravi korektna komunikacija, da se zna zašto je ovo zatvoreno? Pa gledajte, ja zvanično obaveštenje nemam, ja i ne očekujem da imam, obzirom na ulogu tužioca u krivičnom postupku, i očekujem da će sudovi imati ili zvanično saopštenje, ili zvaničnu odluku, ili zvanični sastanak radi rešavanja pitanja statusa. Ja osim toga ne mogu zaista drugo ništa da kažem. Gospodine Mitiću, obično u vašim pretresima, kako se zove, se pita završna reč. Evo završna reč. Pa, znači, ja imam informaciju da su predsednik Višeg suda i predsednici područnih sudova, znači Pirota i Dimitrovgrada, uputili jedno zajedničko pismo Ministarstvu pravde i Upravi za izvršenje krivičnih sankcija, gde su objasnili ovo čemu smo mi pričali. Objavili smo mi to pismo. Tako je, bravo. I oni očekuju sada odgovor. Ja opet se nadam da ljudi koji rade, znači, pre svega Upravi izvršenja krivičnih sankcija i u Ministarstvu pravde, možda nekome nije poznato o tome što mi pričamo, ali njima mora da bude poznato. Šta znači privođenje, odvođenje, koji su rokovi kada mora da se donese odluka, zadržano lice, koliko može da se drži, kada mora da se donese odluka, kako treba da mu bude ekspedovana, kada treba da napiše žalbu. Sve to se praktično krati ovim dovođenjem i odvođenjem. A tu su u pitanju i sati. Znači, recimo 48 sati zadržavanja, pa ne znam, žalba od trenutka uručenja i tako dalje. Sad zamislite, njega odvedu u Niš, ja treba da pišem žalbu, recimo, i sad čovjek hoće sa mnom da se konsultuje, 3 dana ima. Znači, dok ja dobijem dozvolu, dok odem, dok sačekam, dok se vratim, ja znači već maltene 2 dana gubimo ta 3 da dobijem informaciju šta da mu napišem. Dobro, ali sad moram vas pitam, neću da medije stavljam u prvi plan, ali ajde hipotetički. Da nismo mi ovo pokrenuli, da niste vi pokušali nešto, gospodin Nešić je pisao, ovo bi se razvlačilo i ništa se ne bi znalo. Jeste uloga medija da istražuje, ali zašto mi? Ja još uvijek nemam definisanu situaciju. Još uvijek za mene nije rešen status. Mi ćemo raditi ovako kako moramo da radimo, to stoji. Srđan je upravo, oni su odgovorili ovim da ne odgovore. Ili tempo potez u šahu. Tako je. Pa kolega ispravno rekao, mi nismo dobili jasan, konkretan odgovor. Ako je privremeno izmeštanje, da vidimo o kom se to roku radi za 2, 3, 5 meseci privremenog izmeštanja, ili ako se rešava trajno status, da znamo konačnu odluku da se reorganizujemo na vreme, što bi se rekao. Zašto bi mediji radili to umesto da radite vi ili pravosuđe? Pa, da vam kažem... Dobro, vi razumete rad medija. Uradilo u ovom trenutku kao i tužilaštvo to što može. Znači, u pisanoj formi dopisi, obrazloženja, to tako ide u sudskim postupcima. Opšte je poznato da one ne idu tako brzo, pa ja mislim da zato i odluka iz Beograda ne ide tako brzo.